Drugari, ako vam se svidio video, pišite mi obavezno gde ćete vi za novu godinu, zapratite kanal, lajkujte, šerujte, sve radite da možemo da napredujemo i pišite nove ideje za klipove. Dobar dan, htio sam da vas pitam ponude neke za novu godinu, pristojno da bude onako cena, ali lepo da bude. Imamo idealnu ponudu za vas, Zlatibor, dva noćenja, 1.500 €, mislim Zlatibor, srce Srbije. A doček? Pa ne znam, imate tamo trg, imate kafić, ako hoćete možemo sad uđemo na sve da pogledamo, ali mislim fantastičan je smeštaj, 15 minuta kolima od centra, blizu, mirno sve kako treba. A šta ide u tih 1.500 €? Pa spavanje. Mislim smeštaj, lep pristajan. Znači to je za dvoje, ili tako? Postavljamo. Stari težo ljubje, to je 3.000 za dvoje, pa nije pa za džabe Zlatibor. Sreća Nova godina. Ima. Dobar dan, htio sam da vas pitam, neke smeštaj za novu godinu mi treba samo za tu noć, znači... Dobro, budžet? Pa od 50 do 100, maksimalno 100 €. Dobro, imamo ovaj jedna vikendica u Vraneću, pravo za vas. Pazite, izvorno stanje, sagrađeno 1933. godine, znači vredna je, i ona vam je 100 €. E sad, postoji ovde mi napomena, piše, da biste došli u nju, to jeste ušli, morate da kosite, tu možete vašu kosilicu, tu nemamo ništa, ali 50 € po osobi da vam mi damo kosilicu i pravo da se ranije smestite, pa da imate vremena da uđete u nju dok ne bude Nova godina. Šta kažete? Te sam da vas pitam ponudu za doček Nove godine u vašim salama, interesuje me koja je cena? Nema problema, dve sale imamo. Dve? Jeste, prva sala 300 €. A šta ulazi u to? Ulazi vam večera i piće dobrodošlica, ali to je voda, zato što naš slogan glasi hidrirajte svoje telo u novoj godini. Sve ostalo po promotivnim cenama, naravno to su neke najnormalnije cene, točno pivo recimo 500 dinara, ali to je novogodišnje specijalno pivo. A druga sala? Druga sala 100 €. Aha. Ali tu vam ulazi samo jedan drveni sto i jedna drvena stolica, to je staro drvo, to je strašno kvalitetno. I tu isto sve po novogodišnjim specijalnim cenama provodimo večeru i piće. Ima i ovaj muzički dinar, ali specijalno novogodišnji. Znači jedna pesma 50 €, a repertoar nam je širok i bogat, ima oko 200 pesama. Preširoko za moj ukus. Jeste videla cene za novogodinu, majke ti? Šta, koliko su 100 € samo večera? Znaš što sam mislio? Da mi proslavimo Novu godinu u kući. Ruska salata, pečenje, projica, mjelina. Nemoj, bit će ti oko 30 € minimum, pravo da ti kažem. Što bre toliko? Pogledaj Milku. Znači ja nemam ukrasa dovoljno. 30 € još da kupim sve ukrase. Slike moram da kupim, to ti je sve ukupno oko 100 € ovoj nekoj radnici, ono, za kuću. I slušaj, Pavloka, ti 1,90 €. Pite, proj, salata, koliko je to Pavloka kad dobitaš. Ne ispadi. Ja ću u krevetu. Ne možeš mi u krevetu, to sam tela da ti kažem. Ja danas sela, vreme mi je za dijetu. Propade mi dupe da prosiš, puhla mi daska, zvala sam majstora, 50 € da dođe, 50 da popravi, to ti je 100. Pođe idemo u neki restoran. Znaš šta, ja kad sam sračunao ti svoju, ja svoju platu, to ti ukupno ide oko 650 €. Da. To platimo doček, a znaš šta je problem? Mi platimo doček, ali nema šta da obučemo. Čekaj, imam ideju. Ajde samo da mi zakopčuš. Čovječe, to ti venčanica. Ja ću ovo prvo ti kažem, ja svečane i bolje nemam od ovoga, a tebi nešto sam primetila jednog mojca. Gledati je odelo, sreće, pa smo se skoro uzeli, i opšte mojice nisu porali odelo, idi ga obuci.